Neću pustiti. Moraš, ajde. Bila je s njim opet u krevet, opet da gledam ostalo, ne moram, ne moram. Bane. Ne moram ništa na silu, ne moram, neću, da mi bude teže, da mi lupa srce, neću, neću, neću. Ako je kazna honorara, nek me kazne honorarom i gotovo. Ne, ne, to je nepoštovanje onoga. I to je kazna honorarom, nek me kazne. Ne, to je nepoštovanje. Dobro, ne mogu da dođe, neću da gledam te stvari kako su ona sve ljubi s drugim. Bila je u krevetu, preksinoć, bila je preksinoć s njim u krevetu, možda se opet ljubila, neću to da gledam, neću, neću, neću. Da otežavam sebi, neću, da pijem tablete za smirenje, evo mi terapije ovdje, da ja pijem tablete, neću da pijem tablete, neću, evo i tablete, neću mi tablete, da pijem i boli me kurac. Idi kući. Neću. Idi kući, ne vidiš kući. Najbolje idi kući. Te ja gledam više gluposti. Meni se kune nije ništa bilo, kaže. Že nije bilo ništa majke.